Hisima of the LPS Cute Pub i danas radim novi video za vas. I da, nisam u studiju jer mi se može. Ok, ljudi, znam da će video da bude mnogo nekvalitetnije i da je ovo no edit video. Zato što ovo radim na brzaka i izvinite što to juče nije bio video iako radim daily upload, ali većinu vremena nisam imala struje i tako neke gluposti, ali zato danas izlazi novi video. Ok, znači, tema današnjeg videa je to, svi znaju da su meni mnogi kao, no, ćemo biti BFF, na mnoge sam prihvatala. Nekad je bila creepy, kao što mi creepy je otišla. Ne planiram s njom da me budem BFF, zato što ona je jedna od tipova ljudi bez uvrede. Kao, no, ćemo biti BFF, i to je da ima milion BFF, što ne možeš imati milion, možeš naj... Mislim, ne možeš. Jednostavno, nisu svi pravi i ja sam mislila da je ona prava, ali razočarala sam se. I bez uvrede creepy, ali ti ja već odavno, ja mislim da nismo BFF. I na kraju sam te jednostavno reklamirala i prestigla svima u sabovima i eto. Ok, znači, sad prestajem da budem BFF ni sa kim više nisam. Znači, imam jednu BFF, jednu, a to je Cookie. I valjda će ona ostati koja će biti prava. Ja ne želim da budem prava. Ja i Cookie. Ne zato što imam više subscribera, nego zato što želim da imam neku BFF. I kako mi kako prišla. I mislim da možemo biti BFF. Ako ne moramo mi da prijemo jedna video jedna za drugu. Možemo sad da budemo BFF, da podržavamo. Ja sam skoro sad znala za nju. Prije nego što je ona znala za mene. Svila sam na serija Wolf Girl. Baš sve na serija. Da čekam drugu epizodu. I da, želim da budem BFF. A naravno, nudim se LPS Dreams koja je prestala da snimam. Ali uvom me boli što je prestala da snimam. Viđa sam je u komentarima, onako baš su aktivni. I drago mi je za njih koji su aktivni. Znam se da varim nekog, nekom ulepšam dan ili što slično. Kada objavim novi video, da barem se nekome sviđaju moji videi, da barem... Nema veze ako na prste mogu da... Najbrojim ljude koji uživaju u mojim videima, ali vola bi da barem mogu jedno da znam. Ne znam baš da ih imam mnogo, ali vola bi da imam barem jedno. Bilo bi mi dovoljno, ali ne znam. Svi mogu da slažu. Ok, znači... Mogu imati samo... Ja ću imati najviše dve, jednu BFF. Ne bih više, znači što će sve više BFFs, to je manji BFFs. Ok, ovo nema nikakvog smisla, ali vidite, Cookie mi je jedina BFF i mora nekog LPS Dreams ili mi se javite u komentari ako stvarno želite da budete. A ne radim svoj zbog sabova ili nešto slično ili ne. Cookie mi je samo BFF i to je to. Crta, tačka, nisi mačka, nije bitno. Ok. Sad ovaj video kratak ili što slično, ali to je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio, ostavite like. Ne znam što vam želimo da vam se svidi, ali nije bitno. Subscribeujte se za novu epizodu serije. Ok, ona serija se više ne zove Ljubavni povetarac, nego sad zove Slušaj svoje srce i da prvo epizodu ćemo biti problem zbog intra, ali neću brisati epizodu, ne. Sam ću punjeti ime i intro ću malo naše ime drugo i eto, to je to. Pa to je bilo to i da, za ovaj video ako vam se dostavite like i ako ovaj video skupi 10 lajkova, da vam se jedan video skupi 15 lajkova, 10 lajkova, tad izlazi za jedan dan, posle tih 10 lajkova odmah izlazi LPS, pa tu ću se da izeditujem, jer je komplikovano. Ima neki problem oko edita, imao nam još dva parta za Cookie da napravim, bit će naporno, ali nema veze. Izlazi druga epizoda, Slušaj svoje srce ili nekada Ljubavni povetarac, ok? Ok, to je od ovog videa, ako mi se dosvite, a što ja vam brgam? Bye! Gdje spala? Bye!